Jedna od stanica na aktualnoj turneji rock sastava Van Gogh bio je i Pirot. Energičnim, njima svojstvenim nastupom nagradili su publiku koja je u glas pevala poznate hitove Van Gogha. Od objavljivanja poslednjeg 10. studijskog albuma prošlo je 5 godina. Frontman grupe Zvonimir Đukić Đule najavljuje novi album sa pesmama drugačijim od dosadašnjih koji bi trebalo da se pojavi na jesen. Neki novi izraz je Van Gogh spremio, neko drugačije pismo od prethodnih koje smo slali našoj publici i verujem da će biti na radosti po volji publici. Nismo se trudili da se nikome da se dopadnemo i bili smo i ostali kako nekad, tako i sad, samo svoji. Ne povlađujemo tendencijama i aktualnim pričama, govorimo u pesmama na naš način, o životu kakav on jeste i negde apelujemo na to kakav bi zapravo mogao da bude bez ovih neumoljivih i besmislenih reality programa koje dolaze sa svih kanala. Za nastupe Van Gogha karakterističan je način na koji Đule neposredno komunicira sa publikom. Tako je bilo i u Pirotu. Publika je sledila njegove instrukcije tokom koncerta, a između pesama Đule je publici poručio, pored ostalog, da budu dostojanstveni i da čuvaju svoje voljene. To nisu smišljene poruke, to su neke poruke koje osetim u tom momentu pa podelim sa ljudim. Ne postoji ništa uigrano, ne postoji ništa uvežbano, pa sad kao ajdemo tim nekim putem. Zavisi kako budu bili raspoloženi. Ni od jednog koncerta ne očekujemo ništa, a dajemo sve. I samim tim svaki od tih koncerta koje sviramo bude poseban za sebe i drugačiji od prethodnog, nikad isti koncert. Jedna pesma zapravo nikad ne zvuči isto. I u tome jeste negde draži čar muzike što se pesme menjaju od grada do grada, od publike do publike. Koncert je završen pesmom Anđele moj brate i obećanjem da će Van Gogh u Pirot doći ponovo po izlasku novog albuma.